Dobrodošli na predavanje Dalibora Daničića, koji sebe naziva hrišćaninom u pokušaju, ali će nam večeras govoriti sa autoritetom nekoga ko uspješno vodi jednu moćnu zajednicu koja stalno raste. A kod nas je došao u svojoj najužoj svetoj zajednici sa suprugom Milicom i sinom Zarijom. Pa evo na početku da im se zahvalimo što su došli i da nam Dalibor kaže svoje viđenje uloge svakog člana porodice, šta se promijenilo od kada je ušao u tu zajednicu i imali porodice bez podviga. Dalibore, Hristos je među nama. Jeste i bit će. Časni oci, drage braće i sestre, hvala pre svega na pažnji. Hvala što ste došli. Mislim da je, sada citiram opet i da počnem i uvek, pa nek mi zameraju ljudi koliko god hoće, uvijek citiram Vladiku Atanasiju, čovjek je 80% pažnja. Ja vjerujem da što više čovjek ima pažnje, on je više čovjek. Vama hvala na pažnji, hvala na izdvojenom vremenu i hvala na želji da saslušate drugoga. Bez uključivanja prethodnog iskustva i prethodnih saznanja, jer mislim da je to jedino i istinsko slušanje. Pitanje porodice, šta se promijenilo, ja kažem relativno skoro sam ušao u porodicu, pa ne bih sebi dopustio da mnogo pričam o tome. Promenilo se ništa nije, osim što deluje da više nemam neka pitanja. Jer kad neko, ja iskreno, kad mi neko kaže da ga deca su ga promenile na nešto, mislim da taj čovjek nije nikad bio utemeljen pre toga, ako je bilo potrebno da te dete menja. Mislim da čovjek mora da doživi neki unutrašnji potres da bi se menjao. A detetu smo mi tu samo da pomalo poslužimo kao svetionik. Opet, duboko verujem da Zarija od momenta kad je kršten nije više moj. Tako da, u principu, mi tu živimo zajedno, gledam da mu ne smetam, on gleda isto da ne smeta nama, gledamo da ga usmeravamo ka Bogu, to jest ka crkvi. I to je to, to mislim da je naša uloga. Sad, šta će on sutra, da li će on želeti da bude deo ultra trkača ili deo konzervativnog kluba ili deo bilo koje druge neke zajednice, meni je to nebitno. Volio bi da bude ohristovljen, uhristovljen, a taj pečat dara Duha Svetoga je dobio. I tu smo supruga i ja da svedočimo neki koliko smo naš kapacitet nije prevelik, intenzitet ljubavi. I da on tu ljubav osjeti, da se osjeti slobodin, da se osjeti da želi da hoda ovom zemljom i da voli ovu zemlju, da voli ove ljude, da se nasmije svakom čovjeku, da poljubi svaki krst koji vidi. Meni je to najdraže. Meni već deluje da je on na dobrom putu zato što želi da poljubi svaki krst koji vidi. To mislim da je ispravno. A ovo drugo ne bih stvarno usudio da govorim. Nisam toliko mlad, ali pre malo staža imam ovo. Mislim da ima mnogo pozvanijih ljudi ovdje koji su prošli i teške periode i traume i preživeli i održali svoj brak i ne bih previše pričao o tome. Slava Bogu, upoznao sam svoju suprugu opet u tom ultra trkaču. Mislim da je tu isto značaj tih homogenizovanih nekih grupa, pošto je priča ovdje predavanja o zajednici. Upoznao sam neku na tragu istosti. Opet, mi nismo isti ljudi, različiti smo, ali trag istosti smo tražili u svemu tome. Posmatrajući sad dolasku, vidi se tu, slušali smo nešto u kolima, pa sam se podsjetio onoga što sam ovdje i pisao u drugoj knjizi. O tokovima reke i o stranama. Obale ne poznaju strane. Obale, po meni, supružnici su dve različite obale, dve različite strane koje služe toku. Ljudi su rasparčani danas, to vi bolje znate ovdje od mene mnogo. Te ovo, te ovi su protiv, te ovi su za. A obala ne poznaje stranu. Ona želi jedna i druga strana obale da služi toku. To je Gospodu. Tako da u braku po meni, ovo što ja pokušavam da osvestim sa svojom suprugom, jeste da smo mi samo različite obale koje nemaju stranu, a služe toku. A tok je opet ako da Gospod, da se udostojimo spasenje i vaskrsenje. Skoro sam slušao kod
čini mi se, oca Teofila u manastiru Osovici na slavi Baštenikovoj, on je govorio kako je porodica u stvari liturgija, gdje je otac, odnosno muž, sveštenik, majka, odnosno žena je pjevnica, a djeca su narod. I sad, mislim, liturgija možda se služi bez naroda, ako ima pjevnica, dovoljno je sveštenik i pjevnica. A narod je taj koji u stvari onda obogaćuje liturgiju. Pa ako smijem ja sad kažem, liturgija je po meni i ovo. I ovo je liturgizacija nakon liturgije. Sabrani smo u ime Gospodnje, bar se nadam da jesmo. Ovo je isto liturgija. To otac Rafaelo skoro govorio, nekomu je postao pitanje iz publike. Apropo toga, da li posle liturgije je u redu otići u kafić pa popiti kafu i razgovarati. I on je prosto rekao, mi kad iz crkve izađemo, uđemo u kafić, to više nije kafić, to je parohijski dom. Tačka. Mi nosimo duh. Mi smo ti koji ponesemo duh i kakav duh usadimo, tako će biti. A mnogo je svetih staraca koji su novijeg doba, koji su ulazili u diskoteke, u noćne klubove, koji su išli po javnim kućama i pozivali. Pozivali te ljude, nisu se zablažnjevali. Znači sve je to, zavisi od duha kakav mi ponesemo sa sobom. Ne bih se ja ništa odbacivao, ne bih se sad tu ustručavao. Ne znam, i opet, to sam skoro opisivao, na jednoj liturgiji u trenutku činodejstva kada sveštenik pretvara vino i hleb u krv i telo, stavio tu, ja sam nešto bio u svojim mislima, nisam baš bio ni prisutan na liturgiji, i ispred mene je bio prijatelj Nenad Google koji mene nije video, ja sam trenutku video s njemu zamagljene naočare. I to mi skrenulo pažnju da pogledam da im šta se dešava, i vidim da on čovjek rida, da plače. I u trenutku sam se ja opresutnio na liturgiju, u trenutku sam ja shvatio šta se dešava u tom trenutku. Znači, meni je i on pomogao u tom trenutku da ja osvestim, čovječ, evo ga Gospod, sad šta ti radiš, o čemu ti razmišljaš sad u ovom trenutku. Tako da svaki čovjek, malo pre ovo gospođa me pitala, zašto si došao? Došao sam susretan čovjeka, došao sam da vidim Boga. Videk brata svog, videk Boga svog. Meni je to jedan kroz jedan tačno. Ja tu nemam dileme. Evo, kad sam vidio braću iz Isposnice, znači, to je to. No, ja kažem, podvig što oni rade, što dođe, što se voze 5 sati da dođu do Ovčarsko-Kablarske klisure, da bi radili 5 sati, da bi se vozili 5 sati nazad. To je velika stvar. Ovo sad što ću ja doći ovdje da nešto pričam, ja ne mogu da prinesem ni delić onoga što ja živim s ovim ljudima. Koliko je to velika zajednica. Ti si rekao pokretač ili kako već, vođa ili ne znam nija šta. Ma ne vodim ja tu ništa. Mene oni vode. Mene one bez neke lazne sklonosti. To je, sam ja smislio neku ideju nečega, koja nije imala u tragu na početku ništa od ovoga što sad ima. I onda mi se samo pomalo davalo, ali davalo mi se zbog ljudi, nije mi se davalo zbog mene. I opet često, ja sam to skoro pisao neki tekst, izvinite ako zamaram, ja ne volim kad mi neko kaže mali narod, čoče, priča svoje ime. Priča svoje ime, vi ste bili sad. Ja sam, brate, veliku metaniju napravio pred vama, a pitao sam se pred kojim živim čovjekom, jer sam doživio to da otac Prokopije radi pred Protom Golijonom. Ja sam razmišljao, pred kojim bi ja čovjekom to uradio? Ne zato što ja određujem meru nekom čovjeku daleko bilo, nego prosto i prvi put sam iskreno to osjetio nakon ove akcije u Isposnici Ovčarsko-Kablarske klisuri. Te 500 ljudi na jednu glupu objavu na Instagramu, nosit će se pesak, nosit će se građa, dođite. I dođe 500 ljudi iz različitih krajeva, Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, dođe čovjek iz Subotice, dođe, on se jednako dugo vozi, to je neverovatno nešto. Dečica nose, mala devojčica 5 godina ima, nosi u čaši plastičnoj pesak. To je to. A to je ono što kaže, što je vladika Atanasije stalno govorio, da mi sobom ispisujemo evanđelje. Mi sobom, ta devojčica ispisala evanđelje. Ona je donela, ona je taj radnik koji je došao u 5. čas, doneo nešto minimalno i jednaku će platu imati pred Gospodom, kao i mi što smo došli u 1. čas, i mi što smo došli da se opravdamo, i mi što smo došli za platu, i mi što smo došli sa trećim nekim namerama. Nema razlike nikakve. Zamolit ću vas da budete slobodni da napišete pitanja za naše gosta na papiriće koje ćete dobiti. Ako neko nije dobio, nek se javi, tu će naši ljudi da podijele, pa onda ih posle
vratite, tako da na kraju ostvarimo interakciju. A pominješ tu akciju, nedavno sam slušao besedu jednog našeg prosvjećenog vladike koji je govorio, rekao jednu afričku poslovicu koja kaže: ko hoće da stigne negdje brzo, neka ide sam, a ko hoće da ide negdje, stigne negdje daleko, neka ide u društvu. Sena sam i ja bio na toj akciji sa kćerkom i sa kumom i sa još 200 ili 500, ne znam, nija braća i sestara, gdje smo nosili taj materijal gore na ispostnicu Svetog Save, na Kablaru, i imao sam osjećaj da smo toliko daleko u tih par sati stigli da se izgubio i početak i kad smo došli i kraj, i nekako kao da je moja kćerka korača zajedno sa Svetim Savom rame uz rame u istom podvigu. Pa evo, već si pomenuo tu akciju, kažem kako je došlo do toga i druge neke akcije i inače o toj zajednici Ultra Trkač i o podvigu u zajednici. Pa ajde, o toj akciji u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri u ispostnici Svetog Save, to sam, apropo sad što si rekao, izmeštanja, baš sam sa ocem Ilarionom iz Preobraženja, bratstvo iz Preobraženja, krenuo to da radim. Monasi, njih dvojica, trojica mlađih su subotom, ponesu nešto, iznesu, koliko iznesu, toliko urade, malo su sređivali. I sa njim sam baš pričao da sam ja jedino na Svetoj Gori doživeo i tu u tim akcijama da ja nemam apsolutno nikakav osjećaj za prostor i za vreme. Da nemam pojma kad smo došli, kad smo počeli, koliko smo izneli, koliko si se umorio, da li si se umorio. Znači, vi imate tu 7-8 puta, to je ozbiljan planinarski uspon, sada pojasnim. 40 minuta treba bez ikakvog opterećenja da se izađe. Sad uzmite da, ne znam, muškarci ponesu džak cementa, što je otprilike, mislim, ona je 30 kila, tako ga negde prave. I sad vi to nosite, izađete 7-8 puta za dan i vidite odmorne ljude uveče. I onda shvatite ono šta je Gospod rekao kad je izgovorio: hodite vi koji ste umorni i natovareni, ja ću vas odmoriti. Znači, mi zapravo iznosimo sve svoje tovare, ali naš teret nije taj cement. Naš teret je to što ponesemo u sebi, to što želimo da ostavimo Svetom Savi. Slava Bogu, on sve to prima. A krenulo je tako, opet kažem, ja sam slučajno zadesio tu, u podnožju, pročitao sam tu ceo tu, na nekoj trafostanici piše: molimo koji su dobre volje da ponesu u skladu prema snazi, da ponesu vodu ili cement ili pesak, moli bratstvo Preobraženje. I meni je to prema snazi toliko me isto potreslo u tom momentu da mi je, ne znam, evo sad smo mi za sljedeću akciju da uradimo putokaz na kome će, znači bit će smernica, strelica i pisat će prema snazi. Jer prema snazi po meni nije merna jedinica za snagu, prema snazi je putokaz, prema, tamo je snaga, tamo, kad stigneš gore kod isposnice, tu je snaga. I onda se ja tad pitao tog drugara koji iz tog kraja, jer poznaješ monahe, kaže: poznajem, hoćeš da pitaš za blagoslov da mi tu dođemo, da radimo trening gore dole, pošto već da ne se znojimo bez veze. Oni su rekli: dođite. I sećam se i dan danas se šalim s ocem Ilarionom da nisu ni oni verovali u snagu te zajednice, jer mi smo došli, ja sam vidio neku gomilu peska, ja sam rekao: aj pozovi ove monake, donesu još nečega jer ćemo izneti za 2 sata. I otac Ilarion je izgovorio tom drugaru, to jest odgovorio mu: ma kakvi, to nismo izneli za celu prošlu godinu. Mi smo 1 sat popodne sve to izneli, jer smo tako u mogućnosti, što kažeš, Kabo. Ali bez neke, ono, sad i lažna skromnost neka vodi u gordost. Znači, mi stvarno treniramo i stvarno možemo da iznesemo mnogo, ali nije tu stvar tu koliko je ko iznao, opet ni tad nismo se ni takmičali ni merili. I tako kreće naše prijateljstvo, jer tad je bilo jedno, pa ja ne znam, sigurno 15 tih akcija, i ja sam to pričao sa ocem Ilarionom, to ne postoji više, znači ne u Srbiji, to ne postoji nigde u svetu, to je možda postojalo u trenutku kad je građeno. Znači 1936. godine kad je vladika Nikolaj blagoslovio da se gradi tu isposnica, možda je tad bila ta vrsta moba. I 1962. imamo sad i fotografije tadašnjeg vladike Pavla, a sadašnjeg svetog patrijarha Pavla. On je 1962. izašao gore i osveštao tu crkvu. I evo nas, skoro 100 godina kasnije, koji to obnavljamo i gradimo i upisujemo se i uziđujemo se, uzidavamo se, kako se već kaže, u večnost. Jer sutra će neko dole sa onog magistralnog puta se pita: otkud ovo ovde? Za nekih 500 godina pitaće se neko: otkud ovo ovde? Pa otud, od nekog čovjeka kome ne znamo ni ime ni prezime.
kome ime i prezime samo po sebi nije bitno, koji ne želi da bude upisan tamo, koji ne želi da bude oslikan tamo, želi da bude deo zajednice, želi da taj dan bude tu, da bude bolji nego što inače, da vidi brata svog. Pitao si mi za ovu zajednicu, to je isto, 11 godina postoji Ultra Trka Srbije, ja sam to pokrenuo s nekom idejom besplatnih treninga, se pripremaju ljudi za maraton. Meni je najdraže danas kad neko kaže to su trkači, što niko ne pomisli na trčanje. Mi gde se pojavimo, kaže to su trkači i niko živi ne misli na trčanje, nego misli na neku silu. A to ne kažem ja, bili smo sad izvini opet, ne vredi ljudi, ovo svako predavanje mora biti neki vid hvalisanja, ali ja ne govorim o sebi, nego pričam o moje braći i sestrama s kojima se susrećem. Kad smo bili u Brnjaku dole, sad kad smo radili, pošto smo vezani isto za Crnu Reku, dole vodimo i obnavljamo to selo i pomagali smo nešto monakinjama, mi su rekli, bre, pa vi možete pomeriti brdo. U Kosovskoj Mitrovici seća me sveštenik, neki vaš kolega, javljam se čovjeku, pomaže Bogu, blagoslovite, i sad on pokušava da opiše svojim prijateljima koji ne znaju mene i kaže, pa on ima one trkače, ma bre, oni mogu vrate Kosovo. A nije mislio na ratovanje, sigurno. Nije mislio na ratovanje. Mislio na ljubav i na veru. Na to je sigurno mislio. Nismo mi, nemamo ono, pola nas nije ni služilo vojsku, druga vremena sad. Nije sigurno mislio na to. Ali ako smo uvereni, ako nosimo Hrista u sebi, koliko možemo, ne kažem da smo ispravni, ne kažem da smo dostojni bilo čega, ali se upiremo. Tako da ne znam, ono, ne znam šta si mi još pitao. Ono. Pa to, podvig u zajednici. Znači, taj... Pa nema čovjeka bez zajednice, nema čovjeka, nema, vi znate, oci bolje, nema liturgije bez dva čovjeka. Ako nema makar i ovog crkvenjaka da kaže amin, liturgija nije validna. Znači, nema nas jednih bez drugih. U toj našoj zajednici, ja volim i time da se pohvalim, imamo 14 brakova, rodilo se 15 dete. To su se ljudi upoznali tu i tu su se ostvarili, upravo što si me malo prepitao, u bračnoj zajednici. Tu kod nas nema ono nekih veza po, ne znam, 6-7 mjeseci i godina. To, vrati, pošto 4 mjeseca, jer ti s tim čovjekom nosio pesak, video si ga raslabljenog, video si ga uplakanog, video si ga u blatu, video si ga kakav je kad je gladan, video si kad mu je hladno. I nema šta dalje više da razmišljaš. Ako ti se takav dopada, pa dopada će ti se ovako kad ima vode, kad se sedi ono, i kad se razgovara. Tako da to je, ono, ne znam... Najbolje da dođete da vidite. Evo, braće su bile s nama na nekoliko akcija, to je mnogo teško prepričavati. Po meni ne možemo da prepričamo ni liturgiju, ne možemo prepričamo priče, ne možemo prepričamo šta se tu dešava. Dođi i vidi. To lepo svuda ono je i napisano. Kusite, vidite. Dobro, kroz građansko novinarstvo si došao u dodir sa raznim pojedincima i zajednicama. Šta svjedoče ljudi s kojima razgovaraš i postoji li neka presječna tačka za sve te zajednice? A to i sad ovo što si rekao za Kosovo i Metohiju, a pričali smo prije ovaj predavanje, pa sam ja rekao da, mislim, sad mi imamo ovdje neki krug, ti imaš svoj krug tamo, ovi imaju Banja Luci, Prijedoru, pa kad se spoje svi ti krugovi, onda će biti vrlo lako da se te sve neke stvari urade. A ima li ti, sada putuješ, dodiruješ ljude, razgovaraš s njima, postoji li ta svijest? Pa iskreno ne razmišljam o tome. Ne razmišljam na taj način. Ono, opet ja mislim da čovjek treba se smiri pred malim delom. Ono. Ja, to smo malo pripričali u nekom razgovoru i ima dosta ljudi koji posmatraju te naše treninge i hoće da dođu na trening kao da li ja sam spreman, da li nisam spreman. A što ne dođeš i uradiš po dva ponavljanja od svake vežbe? Je moguće toliko gord, ono, je moguće da toliko nećeš sebi da priznaš da si slab u tom trenutku, da ok, uradit ću na jednu stranu dva ponavljanja, na drugu stranu dva ponavljanja, sačekat ću da ovi svi urade koliko je potrebno ponavljanja pa ću da nastavim. Bilo je to, sam već ponavljao tu priču, nešto sam bio po šumi sa drugarom i ja sam uzeo neke flaše i nisam imao više gdje da držim plastiku neku koju su bacili i kažem njemu uzmi onu konzervu. I on kaže, ba brate, šta sad ono, došli smo da trčimo ovdje, daj dođemo jedan dan sve da skupimo. Ne postoji dan kad će se sve uraditi. Mora se smirimo pred jednom flašom, pred jednim detetom, pred jednim čovjekom i da shvatimo da je to naš kapacitet. Da je naš kapacitet, ako smo, ne znam, skoro sreo neku devojčicu u Aranđelcu,
i nešto je bila bolesna, pa sad ne može se smiriti pred knjigom, a bila je uspešna jako u učenju. Pa što ne može se smiriš da shvatiš, kaže, ok, ja sam taj sad mali čovek, trenutno mali, koji će danas da pročita jednu stranicu i da bude zadovoljan što ništa nije zapamtio. Ali makar pročitao. Da se pred time smirimo. A sad da li ćemo, nećemo, šta ćemo uraditi? To se skoro isto pokušava, ono, dosta pričam sa tim, da kažem, mlađim ljudima od sebe. Sad, da li je jače 12 neukih ribara ili Rimsko carstvo? Apropo zajednice. Nisu ni sve zajednice zajednice. Zavisi da je utemeljeno. Znači 12 neukih ribara, nepismenih ribara, većina nepismenih, su jači od Rimskog carstva. Rimsko carstvo ne postoji, za 12 apostola znamo. Opet imamo i tu, po meni, sjajnu evanđelsku priču. Sad izvinite, oci što ja pričam to što, da kažem, vaš posao. Ali, eto, imam, pozvao si me ovde, pa slušajte. Kad kaže, gospod tamo, kad ih pita, ste upecali nešto, ste uhvatili u mrežu, i kao, ma nema ništa, ne radi, ovo, ajmo kući, oni se pokolebali skroz. I on kaže, bacite dublje. On kaže ljudima od zanata, znači ljudi koji sigurno bolje znaju od njega, mislim, po poslu, po zanatu, po struci, bacite dublje. E to je to, ono, to je to, zagrebi dublje, bre, u sebi. Zagrebi i videćeš tog malog Hrista koga si ugušio glupostima. A to opet možeš u zajednici, takve su u dobroj meri većina koju ja poznajem, crkvene zajednice i sveštenike koje ja poznajem, to su sjajni ljudi. Tu te niko ne pita, a gdje si ti sakrio tog svog Krista? Što si ga zatrpao glupostima? Šta si bio juče? Gdje si bio? Pa ja sam tebe video do juče u kockarnici si bio. Ti si preključe bio tamo, radio to i to. Pa niko te ne pita ništa, nego te prihvati kao Zosima, Mariju Egipćanku. Još je zove mati, ono. Zamisli ti ono ženu koja ono daje svoje telo, kako stigne, on je oslovljava sa mati. E to je ono, vidio sam tamo si mi napisao, pa sad malo da spojlujem, ovo je pitanje slobode. E to je slobodan čovjek. Slobodan čovjek je onaj koji je na dnu. Slobodan čovjek koji sebe vidi uniženim u odnosu na sve druge. Pa onda i tu Mariju Egipćanku može da oslovi sa mati. Ja sam vama sad rekao na kraju ove ispostice da mi možemo da osvetimo drugog čoveka. Ne moramo da sačekamo da ga sahranimo. Možemo odmah da ga učinimo većim u sebi, jer jeste. E to je po meni suština. Ja poznajem samo veće ljude od sebe. Bez sad kad nisam lažno skroman. Ja znam šta sam uradio i šta mi je Bog dao da mogu da uradim. Ali ja stvarno poznajem mnogo veće ljude od mene. Koji mogu da se smire preda mnom. Ja se ne bi smirio preda mnom, kao što se ne smirao. Oni mogu da se smire, da čuju, da poslušaju. Da ne pitaju šta ovo, a ko je moj interes, a što ja, ne ona. E to je suština, to je meni veličina te zajednice. Mnogo teško to. Mnogo teško u današnjem vremenu. Ono, sve tač, pogledaj, ajde, skreni, sve brzo se odvija. Mnogo informacija. I to nije prirodno. Nije prirodno da mi možemo sad da budemo ovdje, da budemo na drugom mjestu. To nije normalno. To nas stvara podvojenim ličnostima. Nije normalno. Nije normalno, isto sam pričao, pa izvini ako ono, ko je slušao, ko nije slušao, ali opet nije ni dobro nepodrazumevanje. Nije dobro da znamo za tolike tragedije. Skoro mi isto neka, ono, pa kao žao mi tog i tog, desilo se to i to, pročitao vest. Nije ti žao. Nije ti žao, iskreno ti nije žao, samo si prošao ovako palcom. Sljedeći će biti komičan neki video, pa će sljedeći biti opet tužan, pa komičan. Ono što mi sad za dan možemo da vidimo preko ovih čudesa, to zdrav čovjek u prošlom veku nije mogao da vidi za ceo život. I mi se priviknemo, vidimo mrtvo dete, mrtvo ovo, mrtvo ono. To je stravično. A nije naš kapacitet za to. Opet vraćam se na te obale reke koje služe toku. Ja ne znam, ja sam tu malo sam pričao s tobom, ja ne volim ništa što je protiv. Ne volim nikakvu, ne volim ni apofatičku teologiju, ne volim nikakvu priču šta sve Bog nije, ne volim šta ljubav nije. Ne volim ni jednu akciju koja je protiv nečega. Ajde samo za Hrista. I to je to, koliko možemo, ajde za, nemojmo protiv ovih, protiv onih.
Nego ajmo mi za Hrista, ajmo kao ranohrišćanske zajednice, se ni po čemu ne razlikujemo druge ljude. Znači ništa se oni nisu razlikovali, osim po ljubavi koju su nosili. Znači radili su poslove, oblačili se isto, slično se ponašali, ali su svjedočili jak intenzitet ljubavi. I sad kažem, opet, to možete da verujete, da ne verujete, ja sa tim ljudima živim. To ko god je došao, koji malo se očešao ultra trkač, koji god to video nešto, to je video žive ljude. Sad, stvarno rijetko danas sretnete živog čovjeka. To je veliki blagoslov. Sad ovo što si me pitao za građansko novinarstvo, isto sam to pokrenuo pre nekih 9 godina, sa željom da razgovaram sa ljudima, to je sa željom da slušam ljude. Da nađe žive ljude, on. Pa jeste, ja od 99% ljudi tu koje sam snimao, opet bi snimao. Možda 2 čovjeka ne bi snimao, zato što su lagali u tom razgovoru. Pričali su nekim drugim ljudima koji ne sede tu, obraćali su nešto, su prodavali neku maglu, ne znam nija šta. A ovo ostalo, većina su mi postali prijatelji, svi su svjedočili istinu i to je kad svi mi kažemo da je moguće, kad svi mi kažemo da će biti dobro, pa onda mora da bude ono. Pa to je ovo što sam te pitao, da li ti ljudi svjedoče to da će biti dobro, da... Pa jeste, duboko vjerujem da, u malome će nas prepoznati. Ima jedna beseda mog sveštenika oca Vasilija koji služi na Topčiranskom groblju, on ima 11 dece i on je pričao kako je u redu da si ništa posebno. Čovjek koji ima 11 dece priča kako je u redu da si smiriš pred time da si ništa posebno. Da služiš, da budeš tu, da ne smetaš, da ne izmišljaš previše. I ja slušam njega kako si ti čovječe ništa posebno. Čovječe, ti i supruga imate 11 dece, divne dece. I ti kažeš da je u redu da shvatiš da si ništa posebno, da ti ne moraš da budeš giga car neki, da ne moraš da budeš influencer, da ne moraš da budeš neka javna zvezda, da ne mora to što ti uradiš da pomera brda. Pa i opet s druge strane, i da si sve to, opet da shvatiš da je to ništa posebno. Pa dobro, to je teško baš, to je mnogo daleko, ono, to je... Ne znam, ono, mislim da čovjek ipak prvo, sad opet, ja tu dosta sam usmjeren na mlađe ljude, ono, mislim da čovjek prvo treba da uradi nešto pa da se smiri. Jer ako ne uradi ništa, što bi se smirjavao? Pred čime da se smiriš? Pa ne, i kažem, kad postigneš to nešto, ali da shvatiš da je to ništa posebno. Pa jeste, jeste, spram onoga šta je Gospod dao nama, stvarno je to ništa. Ono. Opet, ja sad ne pričam svoje znanja, nego ono šta sam pročitao, u šta sam poverao. Kažu tamo sveti oci, kad bi nam bilo dato da vidimo našu trenutnu palost, pa naše srce bi se raspuklo. Sad ja kao neko koji ovdje priča, vodi ono zajednicu, ovo, ono, radi u radio građansko novinarstvo, živi nekim, ono, kaže, primjernim životom, kakvi, pa puklo bi srce kad bi ja vidio koliko sam, ono, koliko je moja palost, gdje je moje dno. Ali to iskreno mislim i onda pred time kad uspijemo malo da tu ne letimo previše, nego da se trudimo kao ono dete. Ja sam ovdje napisao u ovoj knjizi, bit će to dobro u pesmi Oče moj, vidiš oče, vidiš šta sam ti napisao. Ovo nisu ne znam kakva dela, ali kao ono dete kad dođe, evo, i ti imaš 3 djece, pa ti nacrta nešto i ti ne kažeš, pa daj beži, znaš ti koliko si daleko od slikara. Nego kažeš, bravo sine, bravo ćero, vidi, super, to je baš lepo. E tako Gospod, ja vjerujem da nas posmatra kao neku dečicu koju mu crtaju nešto, koju mu rade neka dela i on, pa bravo dušo, pa super si to uradio. Jesi smotan, evo malo pre si tamo ovog u kanalu, ali nema veze, vidi sad si probao da uradiš nešto dobro. E kad to shvatimo da smo mi zapravo samo žvrljotine neke pravimo da uveselimo Gospoda, kad pokušavamo da ga uveselimo. Njemu je jednako dragi i moj caj crtež i moja ta pesma isto kao Šantić što je napisao ili Milan Tucović što je naslikao. Nema njemu razlike, on sluša Heruvime gore, šta može njemu bolje da bude od toga? Ali sad se tu postavlja pitanje, u stvari, mislim, došao se pričaš o zajednici, a sad navodiš primjere, recimo Aleksa Šantić i ne znam, Tucović, to su pojedinci koji prave neka velika djela i dosta pričamo o pojedincima, a ovamo napravo postavljamo zajednicu, pa sad gdje je tu u stvari... Suština zajednice je da se izdigne pojedinac. Znači, to je suština zajednice. Suština bašte jedna je da se istakne jedan cvet. Znači, jedan cvet može da iznikne iz nekog kamena, može iz korova, može u vrzini nekoj da se izdvoji. Ali je mnogo lepše kad ta ogradica
ili kamen, onaj beluta koji smo mi doneli iz Studenice, pa ga poređamo, pa oko, kad on istakne, kad studenički kamen istakne čuvar kuću, i da taj kamen se ne pita što on nije glavni, što će svako da pomiriše cvet, pa šta ćemo sa cvećem koji nema miris? E to je to služenje. To je to kad smo svi tu u službi drugoga. Kad se ne pita šta je tvoje, neko će se oduševiti tim kamenom, neko će se ogradicom. Ali suština je tog jednog cveta. A taj jedan cvet, opet da on ne misli da je ništa iznad drugih. Opet pričali smo ono, pominjao sam više puta mog prijatelja Ivicu Kuzmanovića, koji vjerojatno najbolje poznaje pčele na ovim prostorima. Ta pčela, opet više sam puta govorio, pa se izvinjam ko je ovo slušao, ima na sebi 47 alata. Znači ima i sonar, i GPS, i papir je, i per je, i može se snalazi, i sve što mi nemamo. Ali ako ostane sama, umire. Ako je pretoplo na polju, 30% njih izlaze da maše krilima da ohlade kuću. I niko ne pita što sad ja hladim, a što trut leži, a što matica, što on. On koliko je to istraživao nešto, matica nije glavna to. Nema glavnog. I to je divno ono. I ona služi isto koji se ostaje. Pa služi isto, ono. To je predivno. Ono. Kad se ne pitamo šta je plata, šta je naše, kad smo svi shvatimo da smo deo rajske bašte, i sad nebitno da li sam ja ću vjerojatno biti neki, ako mi Bog da, kolac u toj bašti. Neka pritka za koju će se veže nešto. A kakve veze ima? Ali sad nadovezujem se opet na sljedeće pitanje, to, odlično ti kažeš kolac u bašti, jedan cvijet, to sve, ali opet ti kažeš da, da ti je cilj da budeš svetitelj. Ja, i Gospod nas poziva da budemo savršeni i svaki taj cvijet on poziva da bude savršen. Pa u tom kontekstu, mislim, i nadovezujem se na ovo što sam ranije rekao, da li je moguće da postanemo svetitelji, da li je moguće da budemo savršeni izvan zajednice? Nije, nema šanse. Nema šanse. Nema, i vi ako pogledamo, ako čitamo i te i pustinjake, da li je Optina, da li je Karulja, da li oni silaze makar o veće praznike se pričeste sa drugim ljudima. Pa da to, ovo što si rekao, cvijet u planini, ali i on je u zajednici u stvari. Mm. I on je u zajednici sa nekom stijenom, sa travom, sa ovcom koja će ga pojesti. Sa... Pa nema nas ono, ajde ne bi nas poredio sa životinjama, ali nema nas bez trpljenja drugoga. Imamo dva puta, imamo monaški, ima bračni. Da li će neko trpi bratstvo, da li će neko da trpi ono, supružnike ili žena muža ili muž ženu, sve jedno. Znači to je to, gdje se mi smirimo. Ja sam iskreno, ja sam to i više puta govorio, ja sam mislio da sam smiren čovjek, ono koliko toliko dok se nisam oženio. Shvatio da nema to veze s mozgom, ja sam sve podešavao prema sebi. Ono. Kako crno smirenje, nego sam radio kako meni odgovara. A sad čekaj bre, pa jesi gladna, jesi žedna. Jel kad treba da se spava, jel ti hladno, jel ovo, jel ono, i onda počinu postaviti ta pitanja. I onda shvatiš da nisi smiren uopšte, da zapravo si sve upravljao prema sebi, kao i svaki gor čovjek. Ono. Ali, ne znam, slava Bogu, to nam je dato da se kroz te stvari, skoro nam je otac Rafaelo pričao, to sam baš sa dosta mladih ljudi pričao, koji imaju želju da sve drže u rukama, što, ajde, razumljivo je za neke godine. I onda smo pričali za jednog prijatelja koji je monah u Podmajnama i tu je bio već određeni niz godina i mi ga pitamo je sad tu taj naš prijatelj, on kaže ne, sad je u reci Crnojević i dobio je svoj atelje i sad konačno slika kako treba. Ispekao je zanat, kaže otac Rafael. A kako ispekao zanat, tako što je 6 godina radio u kuhinji i nije slikao. I što bi mi mislili iz veštine, kako 6 godina nisi radio veštinu i sad radiš bolje nego da si radio svaki dan? Pa smirio si se. Smirio si se. Očistio si se. On je radio u kuhinji 6 godina, peko se, stvarno se peko u budvi, kuvao ručkovi i ostalo. I ispeko zanat. E to je to, to je ono što mi radimo i kad nam se nešto ne radi. Vi kad pogledate, kad čitate ono, ne znam, ne sveti, a sveti, većina onih monaka su dobijali poslušanja prema onome što ne vole da rade. Onaj ko ne voli ljude dobije prodavnicu. Ko ne voli životinje dobije da čuva krave. Pa zašto je to tako? Pa da se smiriš. Da se smiriš i polako. Ono. Sad to ne znam, ono, ali opet kažem, ultra trkači, ovo mi što radimo, malo je drugačije. Ono. Ipak
nije to nešto što je realno, što nije... Mi dođemo tu par puta, nedeljno se okupimo i tu, mi smo okupljeni zato što želimo da budemo okupljeni. Niko te ne tera, ništa ne plaćaš, nikakvu članarinu. Dođeš tu, budeš tu i tu stvoriš nešto što nemaš nigde drugde. Bio je skoro jedan drugar, došao na trening, ja ga pitam što ne treniraš i on kao, ma brate, nešto sam ceo dan razdrdan na poslu, ovo, ono, došao sam ovdje, brate, da mi se neko nasmeje. A to jeste tako, kogod dolazi, pošto se okupljamo na tom nekom terenu, kogod dolazi, sačeka te jedno 10 osmeha, 10 živih ljudi da te zagrli, da te ne pita što si tako glibava, što ti danas nisi raspoložen, što si ovakav, što si onakav. To sam i rekao sad, evo i Ana je bila na treningu, ona slava Bogu skoro vratila iz Švajcarske da živi ovdje, iako ima tamo je rođena, ima njihov pasoš i sve, ali hoće ovdje da živi. Hoće da živi sa živim ljudima. E to je to, kad osvetiš, ovdje je zemlja živih. Ovdje se ne pitaš o uslovima života. Nije ti nisu bitni, imaš brata, imaš sestru. Ja sam to njima rekao sad u četvrtak na treningu, niko nije došao ovdje ili nemojte dolaziti na trening da trenirate. Dođite da poznate brata, sestru, da nađete kuma, da nađete suprugu, da nađete supruga. I tako je jeste. Ja mislim imam 5-6 kumstava samo sa ultra trkača. E to je veličina. A sad da li ćemo trčati, da li će neko istrčati 100 km, 200 km, stvarno smo i to radili. Svi su oni uradili nešto. Neko me skoro to pitao u osnovnoj školi, kakav je profil ultra trkača. Pa kakav profil moja kuma, ovaj doktor istorije umjetnosti, istrčala 100 km. Aleksa, budući sveštenik, 170 milja. 170 km. To je profil. Profil je vaš kolega, imate budućeg kolegu koji može da istrči 170 km. E onda shvatimo da sve ono što ti servira neko drugi, da mi imamo ninja i ovdje u našim redovima. Da ne mora gledaš Tibet i Shaolin i ostalo. Mislim, može, super, koga zanima, ali imamo ovdje tvrdu priču. Bez da ono, ja kažem, sad mi da se okupimo, vi ni za jednog od nas ne bi rekli da smo sportisti. Jer nismo nešto, što bi rekli ovi mladi, u tom gasu. Ne, nije nam to toliko bitno. Ali možemo kad treba. Može, ono, to imate najrazličitije. Ta Popadija Irina, ona dođe sa 5 dece i kreće se sa njima 5 sati sa nama. Neko trči, prati taj tempo, oni 5 sati hodaju. Ali su tu na kiši u istom blatu. I dele istu stazu sa nama. I nebitno je ko je istračo više, ko je istračo manje. Ali možemo. Da, to nam je. Tu je Uki, naš brat koji je slep, on trenira isto redovno sa nama. Prošao isto sve, bio je u isposnici više puta. Vi znate koliko je teška staza tamo. Slep. Profesor gitare, završio klasičnu gitaru, sad završio i ove osnovne, kako se zove, srednju školu i akademiju muzičku i sad radi kao profesor. Trenira sa nama. To čovjek radost jedna. I kako sad ti da se ono ne smiriš pred svim tim ljudima? Kako da ne poželiš da im se pokloniš ono? Dobro, znači u suštini jako je dobro stavljati se na raspolaganje i drugim ljudima i druge ljude sebi. Ako je ukristovljena zajednica. Ako nas veže interesovanje, a ne interes. Ako je Hristos posredi nas, onda da. Ovo sve suprotno, ja kažem, moramo da radimo, moramo da funkcionišemo u različitim nekim zajednicama, moramo da odemo kupimo hleb, kiselu vodu, ne znam, da odemo na pumpu, to je sve izmešano, ovako, onako. Ali ovo, gdje se temeljimo, gdje nas, ne znam, svežu sveštenici u bračnu zajednicu, to je to, to je drugo. Ovo sve ne treba shvatiti preozbiljno. Či mi živimo u svetu, ne odbacujemo svet, svet je onako takav kakav jeste, ne treba ga shvatati preozbiljno. Ja sam više puta isto to pričao, meni je ono zanimljiv onaj lik Jokera u onom Batmanu, on ima onaj slogan Why so serious? A on rukovodi se i koristi sve naše slabosti. Njemu nije bitan novac, on uzme novac i spali novac. A svi se potresu oko njega. I pitate Why so serious? Zašto preozbiljno shvataš sve to? I to po meni suština. Zašto sve osim Boga shvataš preozbiljno? Jer to da samo mi liturgiju uzmemo, da uzmemo Oče naš koje je umanjena, ono što to ne pričam ja, pričam profesor Žarko Vidović. Smanjena liturgija. To je dovoljno da više ništa dalje ne analiziramo. Daj nam danas
oprosti kao što i mi opraštamo, tačka, amin. I to je to. Dobro, pitao si mnoge druge o radosti, slobodi i pravdi. Već si pomenuo slobodu, ali zašto si ti izabrao baš te termine da ljude pitaš i kako ih ti vidiš? Pa pravo ti kažem, ne znam baš ono, pojam slobode, da, ne znam zašto sam pravo i pravdu, ono, to mi sad totalno nebitno, ono, pitanje, ono, pitam zato što sam počeo da pitam, iskreno. Ali slobodan čovjek onaj koji uspije da se oslobodi od sebe. On opet da sebe ne shvata preozbiljno, da ništa svoje ne shvata preozbiljno, da ništa ne doživljava kao svoje, to je jedini slobodan čovjek. Onaj čovjek koji može se smiri pred drugim ljudima, da svakog drugog učini većim od sebe. To opet ne izgovaram nisam ja to smislio, otac Aleksandar je dao najbolju definiciju u razgovoru koji mene, razgovor se zove Pandemija straha i Hristos kao punoća svih vrlina. Otac Aleksandar Jovanović i Žarko, on je tu objasnio i slobodu i junaštvo. Znači, slobodan čovjek je onaj koji je spreman da sve učini većim sebe i da se za to žrtvuje. U prevodu, junaci su mučenici. Znači, svaki mučenik koji je dao svoj život, on je sve učinio većim od sebe. I postradao i bio spreman da se žrtvuje za to, ne pitajući šta sam, gde sam ja u toj priči. E to je jedina istinska sloboda. Znači, da se smirimo i da budemo veći od toga. Da budemo veći od smrti. Jer nam je dato, mi nemamo, ja se to isto skoro pričam, mi nemamo protivnika. Ko je odabrao Hristos, on ne može da ima protivnika. Kako možda imaš protivnika kad si odabrao pobedioca smrti? Šta dalje? Mi imamo najboljeg igrača na svetu, da se izrazim tako prosto i vulgarno. I koga ja protivnika mogu da imam kad sam snajačim? Mi svi, ono, kad smo ono i mali i ovakvi i onakvi, mi se pozivamo ili na starijeg drugara ili na starijeg brata ili... I onda kao, on je dobar, njemu je kum, ovaj ne diraj ga. Pa meni je kum Hristos, ko možda me dira? A jesmo li u stvari sami sebi onda najveći protivnici? Možda ti to iz perspektive kad si ono peti dan na planini, kad više nemaš vode, kiselnika, čega već, mislim, jesi sam sebi najveći neprijatelj? Pa kako se uzme opet? Kako se uzme, ono... Tamo ne znam ko je sad od apostola rekao tamo da iznurava svoje telo i savlađuje sebe. Jedino kad iznuravamo svoje telo sad na ovaj ili onaj način, ja kažem da verovatno radim neko polje i da imam gazdinstvo, verovatno ne bi imao potrebe za ovim stvarima da provodim po 5 dana u planini. A pošto živim udobno kako živimo većina nas, potreba nam je ta neka vrsta podvega da vidim gde sam. E onda u tim stanjima iznurenosti... Ovako ili onako, zavisi, ni svima isto. No. Da li smo protivnici, opet kako uzmemo, koga uzmemo za prijatelja. Ako uzmemo Hrista za prijatelja, ako uzmemo da pokušamo da budemo u molitvi, onda i nismo protivnici. Onda smo saveznici samom sebi da pokušamo da se izdignemo iz tog palog stanja. Jer tu kad smo slabi, kad smo gladni, kad fali kiseonika, kad smo neispavani, kad treba i rasuditi i presuditi, jedino Boga možeš pozovemo u pomoć. Ali ako ćemo pozivamo svoj neki unutrašnju snagu, nešto od toga nema ništa, ono, odmah kažem. Jeste li uspjeli napisati nešto na papiriće? Ima li neko pitanje? Samo prije nego što pređemo na vaša pitanja, želim da vas obavijestim da će i ove godine mjesec jun biti u znaku proslave gradske slave kroz Vidovdanske dane. Prvi događaj će biti već u utorak, kada ćete imati priliku da na istom ovom mjestu pogledate film Fondacije Lazarica, Zvona Notre Dame, a najavljujemo i ponovno uspostavljanje tradicionalnih vidovdanskih svečanosti, vidovdanske trke, vidovdanskog turnira u malom fudbalu, kao i smotri folklora. I sjećajući se, dakle, podviga svetog kneza Lazara i svetih kosovskih mučenika, dostojno zablagodarimo Gospodu i proslavimo ga u sabornosti. I evo sada da pređemo na vaše pitanje. Da li postoji strah u toku trke da nećete uspjeti istrčati do kraja? Pa iskreno ne. Ne, ono, stvarno... Iskreno ne. Ja zato što ne... Ovdje naslov, to sam još s početka, tek da kažem, prvih nekih trka sam napisao da u cilju kraja nema i sam shvatio da zapravo
tu prvu trku, mislim, tu pesmu u cilju kraja nema napisao nakon Jahorine, to je 115 km, smo prešli nešto i iskopirao se tu kraja nema uopšte i da... Imao sam i par nekih odustajanja pre toga, nekih trka da sam završavao ambulantnim kolima i to, ali tu nije bio kraj. Zapravo, sve je bio deo nekog procesa, a sad u dobroj meri, eto, slava Gospodu, nikad se nismo nešto ozbiljnije povredili na tim trkama. Uvek sam morao da brinem o nekim ljudima, pa sam vodio računa da donesem neke pogrešne odluke i da možda sam išao sam, možda bi negde bilo i problematičnih situacija, jer znam sebe. Ali ovako kad ideš sa nekim, onda malo opet pitaš, pa kako si, pa šta si, jel ti se spava, pa ajde, dobro, sad vidim da ne možeš da kontrolišeš ovaj korak, vidim da vučeš u levo, da ćeš da padneš, vidim da ti je muka, ajde, pa ćemo da odmorimo, tako da nije, ono. Bilo je, to, mi smo uradili ta tri dokumentarna filma, Dan i Divo, imate na YouTube-u. U prvom filmu, Boško i ja, Boško Ćirković Škabo, smo stigli 5 minuta pre... Isteka limita na 205 km, a trka je 360 km i to nam je bilo baš onako, ali ni tu ne bi bio kraj, ono, ne bi to doživio, nisam se plašio, ja sam želeo da se krećem sa njim koliko god nam Gospod da, da možemo da se krećemo. A slava Bogu dao nam je da stignemo do kraja tada. Tako da ne vidim tu nešto, da smo uložili više napora, manje napora, slično bi bilo. Jer kad kažu ljudi, ono, čovjek ide preko svojih mogućnosti, mi nikad ne možemo preko svojih mogućnosti. Tako smo ustrojeni da uvek idemo u skladu sa svojim mogućnostima, u skladu sa duhom. I na tim trkama, na primjer, uvek 50% ljudi završen. Ono, ja sam 3 puta pošao tu najtežu trku na svetu, to je 360 km sa 30.000 metara uspona i uvek negde 50% ljudi odustane. Od tih 50%, pa možda 2% doživi neki izvrnuće zgloba ili nešto. Drugi samo reše da neće više da se kreću. Nisu ugroženi, nisu ništa, nego jednostavno nema više momena, ne vide smisla o tome. Čovjek bez smisla, on što bi ustao, što bi se umio u današnjem danu ako izgubiš smisao? Ova dva pitanja si odgovorio u stvari već. Koji je izvor energije u trenutku fizičke nemoći u toku trke i kako pobediti ljenost? To si više manje odgovorio već. Pa, mogu bi za lenost da kažem, samo ja za sebe, svoje viđenje. Ja se izvinjam unapred, opet da kažem, ovo sve što pričam, to ne treba shvatiti ozbiljno što kaže Joker, i to je samo moje viđenje. Ono, i ne znači da ću ja za 10 godina isto ovako misliti. Ovaj, možda budem promenio neko viđenje. Ali ja duboko verujem da je svaki čovjek 50% lenj i 50% vredan. Samo zavisi od voljnog momenta zašto želi da bude vredan ili zašto u tom danu ne želi da bude vredan pa će biti lenj. A svi smo, ja mislim, isto ustrojeni. Nema tu neke veće razlike. Samo je stvar kontinuitet. Jer navika koja se dovoljno dugo ponavlja postaje druga priroda. Znači, ako smo jednom zapali cigaretu, sutradan cigaretu, sva je prilika da će naša priroda postati pušenje. A ako smo jedan dan prohodali 5 km, pa sutra protrčali 5 km, pa opet 5 km prohodali, pa 10 istrčali, pa naša priroda će biti kretanje. To je kao što Pupin kaže, 5 stranica dnevno. Pa jeste, koliko god, da se smiri, eto, to je isto dobar primjer da se čovjek smiri. A lepo isto tamo kaže apostol, dobar rat, ratovah, trku i strčah. On koristi isto termin trčanje. E sad, koja je naša trka? Neko će, meni je planina, ja se dobro osjećam, ono, u planini. U planini bi mogao da plačem non stop, ono, ne znam, nekako me toliko se osjećam zagrljenim u toj planini, toliko, i to je moje, ono, ne znam, svako treba da nađe nešto svoje u koju će trku da trči, ako je njihova. Šta si otkrio u sebi novu u najtežim trenucima ultramaratona i kako se dolazi do tih dubina? Pa, zabacujem mreže dublje. Nemam pojma, ono, razlikuje se, eto, ko bude imao vremena, pogledajte Dan i Divo 1, 2 i 3. I onako, najveća razlika po meni je u jedinici i trojici. Jer u trojici, ne znam, ja već tu dobili smo Zariju, on je tek kršten, ima možda 50 dana. Milica i on, to jest Milica ga dovodi na cilj trke, da me sačekaju krijući, lete ono avionom i sve to vuče dete po aerodromima i ostalo. I ja sam tu otac koji trenira. Ja sam teo u tom trećem delu, zašto sam se prijavio opet da trku, da im koliko imam dodirnih tačaka sa onim Daliborom koji je krenuo u brak.
da im da li lažem, ono, da li ću ja da budem isti otac tom detetu. Jer to kao, mnogo ljudi se sakriju iza dece, pa kao vidjet ću kad dođe dete, to što si trčo, trčo si, šta je sad kad te Milica bude svezala, kad te ona bude ustrojila, to je to. To je mnogo glupo, pa valjda smo tu da širimo krila jedno drugome. Ništa ne trpi porodica, ništa ne trpi tu, ali moram da vidim, ako sam ja Dalibor koji se kreće, koji ima potencijal kretanja, koji posle kad urade moji prijatelji, ne znam, Dušan Nestorović, kad napravi film i to, ne znam, dobijem ne znam koliko poruka da im je promenilo nekima i spasilo život. Pa šta ćete da kažem, ne, ja sad otac, ja, znate kako, pa jer treba i da trčim sa cezarijom sutra, ako mu se bude trčalo. E to je meni velika razlika između prvog dela. Prvi deo je ono, mi nismo imali pojma, znači ja, to je samo na moj voljni moment, znači ja sam lagao i Boška i Branka i Jacu, ma nije to ništa, vidjet ćete samo da se dovučemo do 205. Kao da ja znam šta je na 205. kilometru. Ja nisam imao pojma, to je kao ono, to sam više puta govorio, kao dete kad laže da nije, ono, nije brokoli nego slanina. Ma kako, brokoli je, jedeš brokoli, ono. Ali to je taj, ono, ja sam slagao tad i sam sebe. Slagao sam, nisam sumnjao, znači samo sam išao sam po vodi. E, posle dobiješ saznanja, ono, drugi put, ono, pa već znaš koliko je to teško. Ali treći put sam sad teo da vidim stvarno koliko imam dodirnih tačaka sa tim zanesenim Daliborom. Jer taj zanos mi isto nije moj, to mi je dao Gospod, ono, to je Vladika Petar me lepo opisao, ono, ja sam bunar bez dna. Ja sam i dan danas bunar bez dna. Ja non stop, daj Bože, daj samo, daj da osjetim, daj da čujem, daj da vidim, daj da sretnem. I slava Bogu, ono, daju mi se ljudi, ono, srećem ljude, srećem žive ljude, srećem radost, ono, srećem, ono, ne prođe nedelju dana da ja ne budem raspamećen, da ja ne zahvalim Gospodu na čoveku koga sam sreo. Iz te neke želje, planina je moja, kažem, neko će naći nešto drugo, neko nađe svira, neko nađe, ne znam, u elektrotehnici, u čemu god, ono, u čemu god nađe, ako je to tvoje, brani ga. Jer ti je dato, ono, dati su nam ti talenti sa razlogom, da ih umnožimo, a ne da ih zakopavamo. Koji je taj Tour de Jean bio najteži, o čemu čovjek razmišlja u najtežim momentima? Znači već u nekom... Pa, saznanje, ono, sad iskustvo, iskustvo je i dobra i loša stvar. Sutra ću raditi intervju sa tvojim bratom i sad nauka se neka, bazira se na nekom iskustvu, ali nova saznanja ne bi bilo da se ti samo oslanjaš na staro iskustvo. Jer da su se oslanjali na iskustvo, ne znam, jahanja konja, nikad auto ne bi smišljen, nikad ne bi motor izmišljen, znači... E sad, gdje je pogrešno to iskustvo? Naprimjer, gledam sad Zari, u Savi je izubijan, ono, glavom izubijano, onda se oslanja na iskustvo pada. Ma on bi rekao, ma brate, terajte me u kolicima do kraja života, neću bre da hodam. I njegovo iskustvo je padanje, ali i ustajanje. E sad, iz iskustva, prvo iskustvo Tora, ono bilo, ne znam ništa, idemo u nepoznato, idem sa svojom braćom, pa šta nam Bog da, iskreno sam stvarno želeo što duže da izdržim na stazi, da nas ne isključe. A drugi put, ja sam ono već drugo popodne rekao, brate, ali ovo je brutalno. Ovo to je stvarno kidanje nad kidanjem. To je 5 dana sa nekih, to je 6 dana sa nekih 5-6 sati ukupno sna. Znači tu prođete vremenske razlike od po danu, na primjer, ako bude 30-35 stepeni, noć ide do minus 5. Na drugom toru su mi, na primjer, oni bidoni sa vodom ovdje bili zaledili skroz. Znači u jednom trenutku tokom noći sam teo popijem vode, nije moglo jer su bili zaleđeni. Vi ulazite sad ovako, malo deblje od ovoga obučeno, uđite u planinarski dom, tu pojedete supu, nešto ono, i pospani u 3 ujutru treba da izađete opet na minus. E, taj moment, te hladnoće, mene to posjeća na odsustvo vere. Vi izađete i tresete se i samo se fokusirate na disanje i diši, diši, joj, umreću, diši, diši, umreću, ali ne mogu da vam opišu koliko je to teško. I onda posle pola sata vidite da je sve u redu. Jer ste krenuli, jer je krenulo da cirkuliše i krv da ide i da... I onda kad sine ono sunce prvo, ma to je... Ja ne znam, ja bi evo sad bi mogao da se raspadnem pred tim. Znači to je... Ja sam se nekim Gospod oprosti, ja sam se par puta molio da umrem na istom mjestu. Ko šta ću ja sad više da tražim u svetu? Šta da radim sad ja nakon ovoga bilo gde?
kako, kome ti da kažeš ovo? I ovo sad, polovina vas će misliti su ludaci, polovina će da se potrude što pre zaboravi. Ali nije mi bitno uopšte. Nek dotaknemo jednog čoveka koji slično osjeća u svome. Ja verujem da tvoj brat osjeća to u nauci. Da te dotakne to nešto, da te potrese, bre. Da ne možeš da spavaš, da legneš pa razmišljaš samo o tome. Da sanjaš. Ja posle trke sam ustajao par puta i gledam gdje mi je ranac, ono. Gledam gdje je ranac, uspavali smo se. Pa kakvi to? I onda posle, ne znam, 6 dana ti vidiš, ali šta mi je to, na primjer, u trećem delu, prošao sam kod cilj i sad ono, tu daju ti neke medalje tu i sad pojavljaju se Milica sa Zarijom i ja se nisam ni jedne sekunde pitao otkud vi ovdje. Nisam postavio pitanje kako ste došli, što ste došli i ostalo. Bilo mi je prirodno da su oni tu. E to mi je najveće. Tek sam sutra pitao, evo, pa kako ste vi došli, kako će se vratiti nazad? Ali tu je bilo prirodno, tu je njeno mjesto bilo. I njegovo mjesto. A kažem, bez nekeg imperativa da ona će sutra nešto da radi slično, bez da će on da radi. Volio bih da želi da se pričesti ono dok je živ. A ovo drugo, šta će on raditi? Verujem da će kroz tu veru i kroz... Ne znam kako da objasnim to, izvinite se ako zamaram. Ja sam par slušao puta, moj čale bio varioc, pokojni. Zavarivač. Zavarivač, kako se to kaže. Pričao sam i sa par stolara, pričao sam i sa ozbiljnim akademskim slikarom, Milan Tucić, bio mi prijatelj. Oni kad su mi pričali o tim stvarima, ja sam poželio isto to da radim. E to je kad čovjek živi istinu. Ja kad sam gledao onaj dokumentarni film Giro Dream of Sushi, to je Giro, ima 2 Michelinove zvezdice u nekom podzemnom, ne znam, ja sam bre 2 mjeseca jeo sarmu šta pićima. Ja sam želio da saznam sve o sushi, iako ga nikad nisam jeo. Jer je to kad ti svedočiš, kad sam pročitao Virgila Georgijeva od 25. časa do večnosti, preporučujem svim sveštenicima, pročitaju i njihovoj deci. Ja sam poželio da budem ili sveštenik ili dete sveštenika. To je kad on opiše, kad tamo kaže za svog oca, kad mu otac pita pa kao pa što ti sad ideš tu pored ova jaše konja, pa što ti ovo, kaže sveštenik nije čovjek, nego žrtvovanje čoveka pridoda do žrtvovanju Boga, e to je sveštenstvo. On se ne pita što me zoveš u 11 sati. On se ne pita gdje sam ja u toj priči. E to je to, kad takvog sveštenika pronađete, a ja ih znam, ono, meni su i oni prijatelji. Pa šta će mi, to je opet ona priča te bašte. Pa je neko važniji? Jer neko vredniji tu? Ko je vredniji? Kako određuje tu vrednost? Naša nada, izvini, ono, naša nada, ono, ja duboko vjerujem, ja se uzdam u onog grešnika, onog razbojnika. Da ću, kad me bude testiralo posljednji put, da kažem, seti me se Gospod u carstvu svome. Nije mogu ja se jednačim sa starcima, sa ovim, ja ih čitam. Jer volim da vidim, ko što volim pogledam film koji je baziran na istinitoj priči. Ali svoju nadu polažem u tog razbojnika. Da neću zaboraviti ime Gospodnje kad se budem ko, malo prismo ti ja u razgovoru pominjali pravednog Jova, kad se budem raspadao od lepre, da kažem i tad slava ti Gospode. Šta raditi u trenutku spoznaje da određena zajednica nije za nas ili da mi nismo za nju? Opet zavis koja zajednica, kažem, ne može da bude crkvena zajednica da nije za nas. Znači, to je svaka je za nas. Ja kažem, to je vladika, opet citiram vladiku Atanasija, oprostite, on kaže, Gospod je mogao da stavi anđele da nas ispovedaju, ali oni bi nas pržili. Oni bi nas razneli, nego nam je dao sveštenike koji su slični ko mi. Dao nam je ljude koji su ljudi. Dao nam je sveštenika koji ima porodicu, koji ima unuka. Pa da odem kod njega, kažem, oče, a ono, nervira me žena. Pa on kaže, pa dobro, sine, proći će. A ne da odem kod nekog starca u pustinju koji nije imao ženu. Možda on zna na nekom drugom nivou. Ali tu gdje je naša parohija, tu da idemo. I tu je ta zajednica. Ono. Tu gdje se ostaje, gdje ima taj... Ne znam, ja sam... Slava Bogu, imam tu vi možda oci znate protu Dejana Dejanovića, on je služio na Topčanskom groblju, on je oformio tu zajednicu.
Znači, vi da dođete, bilo ko da dođe na liturgiju, ne može da ne ostane posle na kafi i na rakiji. Znači, ne može ti ne priđe bar 10 ljudi ti pita ko si ti, odakle si, što si ti sad ovde, pa ajde dođi, pa ajde super, ajde nemoj da ideš da se ne poslužiš. E, to je suština, te zajednice. Ove druge zajednice, ja ne znam, ono, ako smo, ja to stalno kažem, ako smo mi toliko bolji, pa kako da su ti ljudi tako loši? Najčešće ljudi govore kao, e, ovo je ovako, ovo je ne zna s decom, ovo je ne zna ovo, jedno. Pa čekaj, ako si ti toliko dobar, što ga nisi preobratio? Ako smo mi toliko dobri, zašto taj tvoj prijatelj rekao, pa vidi bre, ovaj dobar čovjek, hoću budem dobar ko on. Nego bude isti ko ti. Ne znam, ne bih ja nešto se trudio popravljan svet, ono, pa pusti ljude, neki idu, ono, kaže Gospod tamo, kad apostol Petar ga pita, oj Gospode, zovemo i oj, on kaže, pustite mrtve da sahranjuju svoje mrtve. Pusti, nemoj, no, to je njihov neki posao tamo, imaju ljudi, ne bih se trudio da ispravim, ne mogu sebe da popravim, ne mogu sebe da ispravim. Mnogo je teško, no, ja sam jedva dovezao auto, malo, spavalo mi se, nije mi se dolazilo ovde, majke mi. Nije, ono, dolazilo mi se zato što si ti čovek, ono, zato što me on zvao, ja ne znam, eto, znao sam da će vi da dođete, pa mi je to mnogo drago i mnogo mi znači što sam vas reo, ali ja nikog od vas ne znam, ono. I nije mi se zaista dolazilo. Ne volim ove priče. Pitao sam skoro protogoljena da li da pričam, zato što me muka od ovoga. Ono, ne u ovom nekom smislu, nego ko sam ja da vam pametujem bilo šta? Ko sam ja da vam objašnjam? Imate bre 10 života većih od mene. Mogu nešto malo, šta sam video kod ljudi, ono, dato mi nešto da vidim pa da prepričam, ali svoje nemam ništa. Ono. I onda sam pitao protogolijana baš da li da pričam. Apropo ovoga što vi radite, ovdje se radi dobra stvar kod vas, ovaj konzervativni klub i vaša zajednica. I on dobro je priča nego šta će da pričaš. Pa šta si ti očekivao, da uradiš nešto dobro da ne dobiješ po leđima. Pa rekao nisam baš očekivao toliko da me ono, e to je to. Jedino istinsko dobro kad sam radio, ja sam svaki put dobio ćuške. Sve drugo da sam ja radio dobro radi dobra. Ja sam bio i nagrađivan. Gdje god sam bio nagrađivan za nešto što sam uradio, ja sam to otpisivao. Ali ne iz skromnosti, nego sad sam konačno razumeo kad mi je prota Golijan to ispričao. Da mora budeš kažnjen za dobro delo. Mora, svet ne trpi dobro delo. Svet, kad kažem svet, ovo što mi poznajemo kao svet, ovo što čime smo okruženi. I ne treba tražimo razumevanje, a što ovaj ne vidi, a što ovaj ne čuje, pa neka ga ne vidi, ne čuje, pusti ga, nek živi bre. Njegov izbor, naše je da ga zagrlimo takvim kakav jeste. Da ga podstaknemo, ono što kaže Søren Kierkegaard, da ga podstaknemo da postane onakav kakav može da bude. Ne da ga popravimo, ne da ga ispravimo, ne da ga štelujemo prema sebi. Jer gdje god ono sad izvini, ono gdje god uključimo, to sam na početku rekao, bilo šta od prethodnog iskustva, mi ne slušamo tog čovjeka. Ako u ovom trenutku, vi kad ste sjeli ovdje, uključili iskustvo prethodnih predavača, Đoga, ne znam, Lompara, ovo, vi mene ne slušate. Jer niste došli čujete novog čovjeka. Nego ste došli da uporedite ili da vidite ono što ste čuli. Pa možda ste došli čujete i najveću budalu do sad. I to je legitimno, ono. Pa što da ne čujete najveću budalu koja vam se ikad obratila, ono. A da se smirimo pred tim, to je isto neko od ovih staraca, bilo je... Nije na Svetoj Gori, ne može tamo da žena dođe, ali negdje je bilo, ne mogu sjetiti, daleko od Emilijana ili tako nešto je bilo. I najavili su se neki sa Oxforda, teli su razgovarali s njima, ali pred toga se neka baba najavila. I baba došla čuku vremena, priča o ćurkama. I sad ovaj njegov pomagač kao, oče, dajte malo, došli su uvaženi. I ništa, on saslušao babu, baba sat vremena priča o ćurkama, kako je muče, kako one idu, pa pojedu je ovo, pa tamo se opogane ovde. Ništa, on ju saslušao, blagoslovio, ajte idite dalje. Ovi ljudi umeđu vremenu nešto se i malo isneveselili, bili su tu 5 minuta i pobegli. I ovaj njegov, taj pomagač ga pita, pa kao oče, kao ovi su značajni ljudi, vi slušate sat vremena babu o ćurkama. Kaže on, pa te ćurke su njen život. Ko si ti da tražiš od mene da ti ja pričam nešto što ti želiš da čuješ? Ako hoćemo istinski da sagledamo čovjeka, mi mora da čujemo njegov život. A makar to bile i ćurke, ovce. Ili trčanje po planini. Ili, bilo šta. Šta god da je, ako hoćemo da sagledamo čovjeka. I da ne završimo svaki razgovor, dobro, pusti ti to, vidjet ćeš ti kad dođu vreme. Vidjet ćeš ti mlaci.
Pa dobro, nek vidim, šta? Nek vidim, ajde, nek vidimo svi ono. Pa što da ne? Ja stvarno poznajem, evo još sa tim da zaključim ovo pitanje, ja poznajem generacije mladih ljudi, ti si me to malo pitao, koji su bolje nego ikad što su bili. To su ljudi 22, 25 godina, koji su temeljeni u veri, koji znaju liturgiju, koji redovno se pričešćuju, koji bre grle, koji hoće da trče za Hristom i sa Hristom. To takve generacije nisu postojale. Postojali su opet, imali smo primjera i staraca i otaca i ovako i onako, koji su izdizdali iznad situacije. A ovi žive u situaciji, ne traži se od njih da žive drugačije, a biraju da žive drugačije. A to je veliko, to je veliko. Ja ne znam, ja kažem, od ultra trkača makar jedan auto nedeljno je na Kosovu i Metohiji. Makar jedan auto sa bebicama, ajde, povedi ga kod Svetog Kralja, pokaži mu Svetog Kralja, pokaži ko brine o Kosovu i Metohiji. Prođi pored onih Euleksa i ostalih gluposti, ali pokaži mu Svetog Kralja, stavi ga na kivot i kaži dok si uz njega nema, bit će dečani sve više i više. A evo da se nadovežemo i na posljednje pitanje, kako vratiti Kosovo, kako probuditi u čovjeku ljubav i vjeru? Molitvom i sećanjem. Neprestano molitvo i sećanje. Živojin Rakočić s kojim sam radio razgovor, onako to je jedan od potresnijih razgovora o Kosovu i Metohiji, on je rekao, onako, čovjek koji živi u Gračanici, kaže, pa ne morate na dođete, pomislite dobro. Nije rekao čak ni termin, pomolite se. Nego, pomislite dobro o Kosovu i Metohiji, pomislite dobro tim ljudima. Pomislite, na Kosovu i Metohiji se živi kao u vreme Svetog Save. Nema institucije, nema ništa te zaštiti, nema para, ukinuli su i novac. Imaš samo crkvu. I sve dobro što se dešava, dešava se oko crkve. Kola se igraju oko crkve, narod se sreće oko crkve. Znači sve što valja vezano je za crkvu. Sve što ne valja izvan je crkve. Ja sam rekao, ono, bez idealizacije ljudi, ja pričam samo o onom što je pod nebesje. Ja sam dole, 50% najgorih ljudi koji sam sreo, sreo sam dole. I 50% najboljih ljudi koji sam igde sreo, sreo sam dole. To je zgore. Problem današnje Kosova i Metohije jeste tole što se ljudi ne plaše Šiptara nego Srba. U to da ne ulazimo u drugu dimenziju. Ali opet, ako je malo fizički, geografski išao po Kosovu i Metohiji, vi pogledate gde su Dečani, gde je Peć, gde je Istok, gde je Zočište. To je moglo bude sravnjeno sa zemljom. A zašto nije? Pa ne da Sveti Kralj. Ne da. Ne da. I dokle god budemo mi zagledani u Sveto Kralje, dokle god išli da mu se poklonimo, da poljubimo ruku, dotle će to biti naše. Ovo ostalo, geografski, da li ja pokažem ovu ili onu ličnu kartu, da li mi traže saobraćajnu dozvolu, krštenicu za Zariju, kakve veze ima, bre? Mene to ne interesuje, mene ne interesuje ni pandur u Beogradu, a ne pandur na Kosovu i Metohiji. U tom nekom smislu birokratije, ono, kakve veze ima? Kakve veze ima koji je novac, koja valuta, koja je bilo šta? Kad je ista sveta čaša, ista pričeš, ista svuda. Ide u svim hramovima, slava Bogu, barem u Beogradu, ovdje mi idemo svaki put. Stradalni narod na Kosovu i Metohiji. Stradalni narod na Kosovu i Metohiji. Pa kaže Gospod, mene su gonili, vas će goniti. Pa šta sad mi ja očekujem da živim u svili kadifi? Da da Bog da se udostojimo, da nam da snage, da u stradanju budemo dostojanstveni. Kaže Dostojevski, lepota će spasiti svet. Ja ne ispravljam Dostojevsko, ja verujem da će dostojanstvo spasiti svet. Dostojno. Dostojno da mi stojimo, dostojno. Ja, njima sam rekao, apropo, da se vratim opet na termin treninga i vežbanja. Ja imam tremu pred svakim dužim treningom. Jer ja stojim na čelu kolone, svi trče za mnom. Ja imam problem i kad sam manje ili više spreman, da li ću dostojanstveno da budem pred njima. Svaki put imam problem. Mislim da će dostojanstveno spasiti svet. Dostojanstveno je stradao Vukašin iz Klepaca, kad se slavilo, juče, prekjuče. Dostojanstveno. Radi ti, druže, šta ti se radi, ajde ostavi me, brate. Ili da se vratimo na Mati Fevroniju, vidite, a ja neću. Ma jeste, evo, njen je neki čukun deda, Vukajlo Božović, sveštenik. Brada, dovde, puška. To je to. Tvrda priča.
Time ćemo završiti, braće i sestre. Dalibore, hvala za podvih. Hvala vama, oprostite još jednom. Pa, eto, preporuka, ako ništa, da se pročita iz ove druge knjige, bit će sve dobro, priča pošla dva druga. To je, ja sam tu priču posvetio njemu pred njegovu hirotoniju. Poželao sam da mu se zahvalim na tom putovanju koje smo do tada prošli zajedno. Upoznali smo se na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja, priča i počinje tako, sedi čovjek sa nekom kratkom bradom u nekoj neurednoj džemperčini i pita me, braco, možda mi napraviš mail adresu. A ja što u nekim razmišljanjima rekao, je moguće da ovaj čovjek prvo nema mail adresu i drugo da ne zna da je napravio. Ono, mislim, to stvarno... I on kao, da, napravi mail adresu, Petar Princ, to mu je dan današnji mail koji koristi. Princ opet po ocu i dedi, pošto su ih zvali tamo u Mionici, princ stariji, princ mlađi i sad ovaj princ najmlađi. I onda tako, on nikad nije pričao o veri, nije pričao o Bogu, ali mene je nešto vuklo da ga pitam o tim stvarima. Mene nakon, nisam odrastao u crkvenoj porodici, nisam utemeljen u liturgiji i nakon upokojenja mog oca koji je umro preko noći, a bio po meni najbolji čovjek koga sam ja poznavao, mene je to bilo strašno, nakon to me potreslo, imao sam... Mislim, na 17 godina, trauma sama po sebi i za majku i za mog mlađeg brata. I onda malo kasnije kad se to sleglo, ja sam opet počeo postavljati neka pitanja, ali mi, onako, na neki naivan i glup način me je sve odbijalo od crkve, jer sam mislio da je to usko, da je ograničeno, da ono, ja čovjek koji se non stop nešto se protivim i samom sebi, meni je to bilo nekako poprilično ograničeno. I onda sam njega s vremena na vreme pitao te neke stvari, iako on ništa o tome nije govorio. Pa ajde ovo, pa ajde ono, i na kraju kad mi je rekao, to sam isto zapisao i početak tog predavanja, on je rekao, bratu, ti koristi sve tehnologije, ukucaj tamo Vladika Atanasije Jefti, živa vera u živoga Boga. I ja se sjećam, kao svaki obsesivac, ostao sam sam nešto u domu, cimeri su otišli, ja sam htio da sredim sobu i da pustim na YouTube-u da slušam predavanje. Ja sam uzeo onu krpu, počeo i onda kreće to predavanje, gdje Vladika Atanasije kaže, nadnevši se nad ambis nebića, kao što se majka nadvije nad kolevce i srete lice slično sebi, i onda ide dalje i ja sećam, a meni kreću suze i to je mene toliko potreslo, da ne pravim kult tog predavanja, poslušaj, to je jako dobro predavanje. Možda i dva najbolja predavanja koje postoje na YouTube-u, to živa vera u živoga Boga i Hristos jedino novo pod suncem, gdje je mene potreslo da sam ja vidio živog i slobodnog čovjeka. I ja sam rekao, pa to je to, nogom otvaramo vrata od raja, svi ulazimo. Tako sam to doživio, toliko me to potreslo, onda kreću ti neki pitanja, odgovor, i onda je vladika Petar samo u jednom trenutku nestao nakon četvrte godine fakulteta, nije se javljao, nema ga. I meni jedan dan stiže SMS poruka. I ja mislim da račun stigao neki, pošto ovi što traže pare, oni stalno sraljaju SMS-ove. I nepoznat broj, piše, braco, ja sam u tom i tom manastiru, eto, već sam neko vreme tu, bit ću rukopoložen, to je u monaha, tad i tad. I ja sećam da mi to... do rođenja Zarija stvarno bio najsrećniji dan u životu. Jer duboko verujem kad svaki čovjek osvesti svoju suštinu da se celo nebo raduje, da se zemlja potrese kad čovjek otkrije svoju suštinu. A njegova to suština bila. I onda smo mic po mic, tako smo se, ono, pratio sam ga od Tomića manastira, pa gde su onda bili, negdje kod Požareca, pa Tumane, i mi smo od 2014. sa trkačima, opet ja zbog njega, trkači zbog mene, a svi u ime Boga. Od 2014. smo mi u manastiru Tumane, od odleđavanja cevi, krčenja korova, do prvih slava, do sada gde je dnevno posjeti 2000 ljudi, mi smo prošli ceo proces. Evo, slava Bogu, sad 15. uveče opet idemo, trkači rade ceo dan od ujutru, ja pravim one snimke, ono što ako ste gledali iz Tumana, kad dolazi ovaj ili onaj, obično mi to snimamo i uglavnom smo tu, ono, usmjereni su, a slava Bogu, eto, on je posle i postao moj venčani kum, krstio je Zari u Crnoj Reci i tu smo, ono, pratimo se. On je krstio ne znam koliko njih gdje sam ja kumovao. Usmereni smo opet, ono, kroz Hrista i u Hristu, tu smo jedni uz drugi. Sad,
Šta je meni ono zašto se ja njega pitao da mi bude kum i zašto ga jedan drugoga smatramo toliko velikim prijateljem? Zato što nikad jedan drugome nismo objašnjavali šta treba neko da radi. Nikad jedan drugome nismo ispravljali ništa. Nikad jedan drugome nismo rekli, brate, to ti je glupo ili a što sad ovo? Čutanjem smo milovali jedan drugoga i to je to. I kad smo se kajali, kad smo grešili, kad smo se ispravljali, čutanje najčešće dovoljno. Ne treba nama tu sad, pa jesam ti rekao, pa je li ovo, pa je li ono. Čutanje je dovoljan blagoslov. Bila je ta isto priča kad sam ja otišao baš kod njega po prvi tor da eto, se pomolimo i da blagoslovi. I ja mu pričam onako kakav jesam, entuzijastičan, a poče to je najluđe, to je ovo, to je ono. Ja mu ispričam sve i on kao pa dobro, Boži blagoslov, ovo ono i ništa ono, učite. Ja se ovako sam veselio se malo i on sad zna zašto je to uradio, kao šta je vrate, pa rekao vrate očekivao sam reći ćeš mi još nešto ono. I on me prosto pitao, pa si došao po blagoslovu da ti se divi, pa rekao da mi se diviš malo. E to je to, kad imamo takav odnos, ja sam stvarno došao, ono, ja sam tražio pažnju koji svaki ono mali dečak, ono, tražiš pažnju, tražiš da te neko se oduševi tim tvojim, ali ne, to je nije loše, ali nije ni do kraja ispravno. Jer onda, zašto radiš to? Šta će kad nestane sva pažnja? A to jeste suština. Kad uradiš prvi put nešto, kad smo prvi put istrčali maraton, svi su, a maraton, niko pre toga nije uradio, ni sa fakulteta mog, ni ovo, ni ono. Drugi maraton već se podrazumeva će ga uraditi. Treći maraton, a ti si Dalibor Maniti, ti trčiš, niko ti više ne ferma. E onda već četvrti put ti to radiš samo zbog, zato što to je to tvoje. Tako da ne znam kako sam ti dao odgovor, ono, ali to je neka priča. I sad, gdje je opet, po meni, mislim da treba voditi računa, eto, i ti poznaš različite ljude i sve to, baš mi ova Marina Radić-Savić pitala u intervjuu tom dok anđeli spavaju, kakav nam je sad odnos, nakon što je on rukopoložen da postane vladika, ja sad mnogo obazriviji. Ja sad mnogo obazriviji jer on je sad stariji 2000 godina od mene. On od onog momenta kad je stavio mitru i kad je stavio panagiju oko vrata, on nosi vekovno iskustvo crkve. I ja sa tim ne treba da se igram, ja ne treba ga dosađujem mojim glupostima, ni pre toga baš sam vodio računa. Ali mislim da i svi mi trebamo, ne samo prema vladikama i monasima, nego i prema sveštenicima, vodimo računa. Bre. Jer me je to protagolim isto rekao, vi ćete otci bolje znati. Ja sam nešto žalio, nakon te emisije mene je nešto slomilo, ma ne znam šta me sve strepilo, neke gluposti, i on kao, pa brate, kogod je našao uteku da te nikad nije sreo, dio njegovog tereta ide na tebe. Uteka je ovim ljudima, uteka je ova mantija je krvavo plaćena. Nije to samo dres koji sad možda uđemo pa obučem, ja kupim Cristiano Ronaldo. Ne može Pitrahilj da stavi kogod hoće. I to treba imamo jako poštovanje prema svakom svešteniku koji stavio Pitrahilj oko vrata. To je skupo plaćeno. I kao takve treba vodimo računa. Budemo na prvom mjestu iskreni prema njima. Ako se ispovedamo da cedimo bre dušu. I opet da ne prepričavamo gluposti neke. Eto, prosti, ne znam koliko sam dao odgovor.